Selo Velika Hoča je za sve nas koji danas živimo na Kosovu i Metohiji simbol našeg opstanka. Ovo je srednjovekovno selo, ovi vinogradi, crkve, svetinje koje se ovde nalaze, opstaju u vremenu kada je teško opstati i živeti na ovim prostorima. Danas smo se sabrali ovde da služimo svetu liturgiju, da se na prvom mestu pomolimo Bogu, da zatražimo pomoć Božju, da nam Gospod dometne i snage i sile i istrajnosti i hrabrosti da opstanemo na ovim prostorima. To nas obavezuju ove svetinje. To nas obavezuju naši preci koji su živeli u težem vremenu i podneli su veći krst, a nisu posustali. Ne smemo ni mi danas. Nosimo svoj krst, ali moramo da znamo da nismo sami, da je Gospod sa nama i da mnogi su upreli oči u nas i da nas podržavaju, ali hoće da mi ovde položimo svoj životni ispit, da opstanemo i da slavimo Boga i da sačuvamo naše svetinje, ovu svetu kosovsko-metohijsku zemlju, ove vinograde, da se pomolimo svetom Trifunu, čiji je današnji dan, da onako kako je on bio nesebičan i kako je stradao za Hrista, ne želeći svoj zemaljski život, jer je zato dobio onaj večni bolji na nebu, tako da se i mi upravljamo tim primerom.